pripreme Pirotskog radničkog za nastavak sezone idu po planu. Beli sutra, kao što je najavljeno, igraju prvu trening u takmicu, i to protiv Niškog Sinđelića. Šef stručnog štaba radničkog Dejan Čelar najavljuje da će svi igrači dobiti šansu. Biće dve ekipe po 45 minuta i eto, biće prilika da, da igrači koji su stigli u klubu u ovom prelaznom roku i da se predstave pirotskoj publici i da mi Prosto napravimo prvi presek da vidimo gde smo. Za dva dana nakon utakmice idemo za Bugarsku. Problematično je ukoliko dođe loše vreme, mislim da je to prvenstveni razlog zašto idemo, a posle toga i ono da se ekipa dve nedelje upozna i zbliži i da sigurno probamo da se dignemo na još više nivo. Lepa vest je da su se Novajlije sjajno uklopile. Brzo su se uklopili, kvalitetni su igrači, to je sigurno, to se vidi na treningu, kvalitetni momci. Verujem da će nam pomoći da dođemo do, do nekih zacrtanih ciljeva za ovu sezonu i to ponavljam, prvenstveno je bio opstanak i stabilizacija ovoj ligi, ali evo, posle dobro, dobrog jesenjeg dela i kvalitetnog i dobrih rezultata sigurno da želimo da uđemo u playoff. Trening utekmica Radnički Sinđelić Niš igra se sutro 13.30 minuta na pomoćnom terenu gradskog stadiona.